Ajmo, bit će gužva dok ne stignemo. Pipi, pa imamo ceo dan za skijanje. Mislite li da će žičara biti jako visoka? Visoka je. Ne brini, Gudi, samo nemoj da gledaš dole. Bolje da sam ostao ovde sa kliskom. Bitno je da upamtiš da držiš kolena savijena dok se spuštaš. Tako je, kada želiš da ideš brže, napraviš pomfrit, a kada želiš da usporiš ili staneš, napraviš picu. Jasno, jel možemo sada da krenemo? Sigurno nećeš sa nama? Sigurno, ja ću ipak kliskom da se spuštam. Onda krećemo! Ko prvi stigne, taj je pobednik. Sjeti se šta sam ti rekao, savijena kolena i napravi picu. Da, kolena i palačinke. Pipi! Ne mogu da se zaustavim! Stižem, Pipi! Pipi, jesi li dobro? Ja? Pobedio sam! Pobedio sam! Spustio sam se prvi niz čitavu planinu! Obožavam skijanje! Da li je napokon vreme da se vratimo unutra na toplu čokoladu? Topla čokolada! Da, idemo! Da, hoćete da sada razmenimo poklone tajnog Deda Mraza? Može! Wow, baš sam ovo želeo. Ne dopada ti se poklon? Pipi, znaš koliko smo tražili savršen poklon za tebe? To je kutija, otvori je. To, hvala! Baš mi je drago što smo došli na ovo zimovanje. Sa vama su mi uvek najlepši praznici. Ko želi na jednu partiju noćnog grudvanja? Da li ste vi nekada skijali? Hoćete li ići negde na zimovanje? Pišite nam u komentarima. Pogledajte i naš prethodni video, a vidimo se sledeći put u novoj 2025. godini. Srećne praznike žele vam Pipi, Gudi i Ćuri.